Gospodin Ivanović, zaista je predivno vidjeti ovoliko dece koje se bave gimnastikom. Školska takmičenja pobuđuju veliko interesovanje ne samo u Pirotu, nego širom Srbije. Kako vi kao čovjek iz Saveza za školski sport sve to ocenjujete? Pa znate šta, uvek na gimnastici i na ostalim našim takmičenjima je veliko interesovanje. Svake godine imamo sve veći broj dece koji se uključuju, tako da smo jako zadovoljni, a gimnastika je bazični sport, tako da ga treba negovati. Kako je bilo juče kada su se dečaci takmičili? Bilo je prelepo. Bilo je prelepo. Mnogo je lepo organizovano, svaka čast domaćinima Savezu za školski sport Pirot i gimnastičkom klubu Soko, koji su nam priredili ovako domaćinstvo. Kada uopšte govorimo o školskom sportu, kakav značaj njemu dajete, s obzirom da tu poniču mladi sportisti, budući sportisti naše republike? Znate šta, to je baza, odatle sve kreće i mi se trudimo da na sve moguće načine privučemo decu, da zainteresujemo profesore, da ih izvode na takmičenja, jer odatle se oni, što kažu, pelcuju za dalje bavljenje sportom. Savez za školski sport Srbije ima i mnogo drugih programskih aktivnosti, projekata koje uključuju i drugu decu koja se ne bave sportom, a su usko vezana za sportska takmičenja, kao Đak Reporter, Tvoj lajk za naš ples, Zdravo rastimo i drugi. Jeste zadovoljni masovnošću? Uvek može bolje. Uvek može bolje, ali pošto se broj dece povećava svake godine, mi smo zadovoljni. Saradnja sa školama je dobra, je tako? Naravno. Bez toga nema. Nema ni programskih naših aktivnosti, a ni rešavanja naših zadataka. Ovo je veliko državno prvenstvo. Jeste. Koliko ekipa učestvuje? Imate te podatke? Juče smo... Znači, ovde su takmičari iz plasirane sa 8 međuokruga. Učestvuje, juče je bilo oko 120 dečaka iz cele Srbije, danas imamo oko 160 devojčica iz cele Srbije.